Dobro večer. Vi gledate treću emisiju serijala Matica i rasejanje. Poseban pozdrav upućujemo vama, dragi naši, u svekolikom rasejanju, koji nas gledate putem satelita. Evo prilike da vam zahvalim na brojnim pozitivnim komentarima povodom prethodne dve emisije. Mi ćemo nastojati da opravdamo vaše poverenje i naravno nastaviti da se na odgovoran način bavimo temama od vitalnog značaja za Maticu i rasejanje. I večeras, poštovani gledalci, na vaš zahtev nastavljamo razgovor sa gospodinom Nikolom Janićem, predsjednikom Srpskog saveza Švedske. Dobro večer, gospodine Janiću, i dobrodošli u našu emisiju Matica i rasejanje. Dobro večer, hvala. Evo, gospodine Janiću, u prethodnoj emisiji smo se bavili ratom u Bosni. Jedan od svakako najtragičnijih događaja tog rata je uvođenje sankcija Republici Srpskoj i to od strane Srbije. Naravno da je takav potez ostavio veoma bolne posljedice koje i sada svi osjećamo u svakom pogledu, i moralno i politički, ali i humanitarno. On je omeo napore našeg rasejanja da pomogne ugroženoj braći u Republici Srpskoj. Znate, uvođenje tih sankcija je bio prvi korak koji rasejanje, a naravno i ljudi u Matici, verujem mnogi, nisu mogli da razumeju. Možda je to bilo teže nama u rasejanju zato što smo svakodnevno pratili kako zapadne medije, kako zapadni političari reaguju, šta govore, kako se sve to predstavlja i tako dalje. Da je to bio jedan mali šok i nerazumevanje. Osim toga, kada mi govorimo o srpskom rasejanju, mi ne smemo da izgubimo iz vida, u stvari to je veoma važno napomenuti, da u to vreme srpsko rasejanje su čine i sada Srbi iz svih zemalja, svih bivših republika, Savezne Republike Jugoslavije. A većina Srba u rasejanju su i Srbi i Republike Srpske. Tako da je to, nije bilo razdora, nije bilo međusobnih trzavica. Naravno, bilo je ponekada nekih incidenata, bilo je, znate, što kaže ono, svoje dvorište svakom najbliže, pa onda je se desilo da neki Srbi počnu da diskutuju, da govore, da shvataju stvari kao da je Srbija jedno srpsko dvorište, a Srbi u Bosni u to vreme drugo srpsko dvorište. Što nije tako. Ono što i dalje pokazuje, a to je da je srpsko rasejanje kompaktno po tom pitanju, da smatramo srpsko rasejanje Srbima koji su van granica svoje matice. Dakle, ljudi su ipak shvatili kako je politička iznudica u pitanju bila kada je doneta takva mera. Ne, nisu ljudi to shvatili, a pravo da vam kažem, tu nije imalo šta da se shvati. Opet ponavljam ono što sam rekao na samom početku, da kako je Zapad tretirao pitanje Bosne, kako se Zapad ponašao prema muslimanima, prema Hrvatima, mi to nismo mogli da shvatimo i nismo mogli, 99% Srba nije moglo da prihvati. Što sam ja, naravno, u pojedinim momentima iskoristio da i u javnosti Švedske to iznesem i prenesem. To je bio prvi šok i prvi korak ka jedan pokazatelj da Srbi mogu da se dele i zvanično. Da politički mogu da se dele, a samim tim znači i nacionalno. Rasejanje je od samog početka pomagalo Srbe u svim srpskim zemljama. Koliko vas je uvođenje granice na Drini omelo u daljoj distribuciji pomoći naše braće u Republici Srpskoj? Vidite, od samog raspada bivše Jugoslavije, od početka dešavanja u Hrvatskoj, u Bosni, naravno kasnije i na Kosovu, nije to nas toliko ometalo koliko su nas ometale neke druge stvari koje nisu prihvatljive i koje danas ometaju tu humanitarnu pomoć koja je jako oslabila i humanitarni rad. Recimo, nama nikada ne može da bude jasno da vi treba plaćate porez na promet za humanitarnu pomoć ili neke dažbine. Humanitarna pomoć bi morala da bude, sva humanitarna pomoć, oslobljena tih državnih nameta, poreza, carine i tako dalje i tako dalje. To je nešto što zaista, posebno u to vreme kada su bile sankcije i kada su dešavali ratovi, je jedan deo koji su pojedinci i koristili da ne šalju pomoć. Ali mi svo vreme kada govorimo o pomoći, mi govorimo o pojedincima, a to je pogrešno. Većina, mi moramo da govorimo o pomoći sveukupnog srpskog rasejanja. Jer znate,
kao i ovde, uglavnom su oni koji nemaju pomagali svoj narod. Ako neko da 1000 evra, a neko da 10 evra, ti 10 evra su vredniji zato što njih 1000 daje po 10 evra i tako dalje i tako dalje. To je zapostavljeno. Isto tako imali smo u to vreme pojedine organizacije i pojedine ljude koji su tu humanitarnu pomoć koristili za svoju ličnu promociju. Oni nisu, recimo, pomoć koja je skupljena od, da kažemo, Srba u jednom mestu, u jednom gradu ili u jednom udruženju, u jednoj organizaciji, nisu izlazili u javnost sa time da je to pomoć skupljena od naših ljudi tu i tu, nego Milan Milanović, Petar Petrović je doneo pomoć. Što je bila greška? Što je bila velika greška? I naravno, ja to govorim na osnovu ne toliko iskustva iz moje organizacije, nego više kontakta sa drugima, jer što se tiče organizacije čiji sam ja predstavnik, ja sam zaista ponosan da smo mi istrajali na tome da naše udruženja budu kompaktna. Ne sva. Ne sva. Mi imamo udruženja kojima je bilo važnije 300-500 evra njima nego, recimo, pomoć zemlji. Ali to je ono što se dešava i ovdje dešava svuda. Važno je da pokupite ono što je najvrednije, što je od najviše koristi. I to smo pokušavali da radimo svo vreme. Kako ste kanalisali, kako ste usmeravali tu humanitarnu pomoć? Da li ste bili sigurni da pomoć stiže uvek onima kojima je najpotrebnija? Ne. Recimo deci, starijima? Znate, ovako, prvo mi smo imali i konkretne, direktne sukobe sa predstavnicima vlasti. Ja ću dam primer, recimo. Treba da se pošalje jedan šleper cigareta našim vojnicima na jugu Srbije. I predstavnici naše države kojima se daje novac, oni računaju jedan boks Marlbora po onoj ceni koja košta na zapadu. Ja sam direktno imao više sukobe i razgovora. Zašto bi mi računali jedan boks po ceni cigareta u Švedskoj koja je 5 ili 6 ili 10 puta skuplja nego što je u to vreme mogla se kupi u Bugarskoj, pa čak i ovde neki kanalima i tako dalje. Bolje je poslati 3 šlepera nego jedan. To mnogi nisu shvatili, tu smo imali velikih problema. Isto tako se dešavalo da su stvari koje smo mi slali, ja sad govorim o organizacijama, koje smo mi slali da su, imali smo dokaz da su završavale na buvljoj pijaci u Beogradu i tako dalje. Opet mislim da to ne bi moglo se dešava da jedan deo vlasti to nije dozvoljavao. Gospodin Janić, to su vrlo razočaravajuće stvari za ljude koji uplaćuju pomoć, koji zaista imaju plemenite pobude, žele da pomognu, a onda... Kada ste rekli razočaravajuće... Je to uticalo možda na pad morala, da tako kažem, i na... Pa znate kako... Možda nešto manje učešće naših ljudi u slanju humanitarne. Ne, ovako. Ako se radi o organizacijama, o udruženjima, nije toliko uticalo. Jer im smo svo vreme imali udruženja koja hoće pomažu i koje i dalje pomažu i one koji neće i oni koji se izvlače. Ja ću da vam dam jedan primer. U Seltersu u Mladenovcu je bilo puno ranjenika. I mi smo imali jednu ideju, u stvari ja sam izašao sa jednom idejom da svi pojedinci koji mogu ili organizacije, recimo, duvane te ranjenike, da im daju cigarete. Znate šta, to su bile bedno sitne pare u to vreme. To je bila inflacija, to su bila i tako dalje. Ja nikada neću zaboraviti jednog našeg čoveka u Švedskoj koji ima nekoliko restorana, koji je rekao ovako: pa zašto bi ja kupovao cigarete ranjenicima kada će da popuši lekar? Lekari će popušiti polovinu od toga. U redu. Ali polovinu će ostaviti ranjenicima. I kad smo krenuli sa tom idejom, od nekoliko ljudi je to ostvareno, baš taj čovek je krenuo da preuzme jednu bolnicu. On je to radio 2 meseca i on njime prestao. Problem nije u momentalnom emotivnom naboju ili potrebi. Ako vi nešto uzmete, ako hoćete da dajete neku pomoć, pušači ne mogu da puše danas, a sutra da ne puše. Oni ako puše, puše. Ako su ostavili cigarete, ostavili su. To je strašno kada vi obećate, recimo, jednoj bolnici, ranjenicima da ćete imati cigarete svo vreme i posle 2 meseca kažete pa neću. Ja bih razumeo
da taj čovjek se pojavi da je rekao ja nemam više mogućnosti da radim ono što sam obećao. To je druga stvar. Onda bi ljudi drugi preuzeli i njegov deo obaveza. Ali takve stvari su se dešavale. I naravno da je u takvim situacijama dolazilo do opadanja volje, morala drugih. Znate, ono tipično kod nas, pa ako on neće što ima, zašto bi ja koji nemam? A u stvari oni koji nemaju uvek su istrajavali u tome i davali svoju pomoć. U ratu obično stradaju oni najslabiji, nemoćni, nezaštićeni. Ovaj put su to bila deca, civili. Pa ja sad predlažem da pogledamo jedan deo iz veoma cenjene političke emisije na švedskoj televiziji. To je švedska televizija, emisija se zove Televizija 8 dana, TV 8 dana. Tako? To je politička emisija 8 dana koja iznosi jedan puta nedelje ono što je momentalno najvažnije da se švedska javnost upozna. Inače, to je prvi kanal švedske televizije, izuzetno uticaj na ove gledanje i cenjena emisija. Jeste, tom prilikom ste i vi imali jednu debatu, ali najbolje da pogledamo prilog pa ćemo posle komentarisati. God kväll. Man ser inte kriget, men det känns. Barnsjukhuset är överfyllt. Här finns 3 gånger fler barn än vad det är byggt för. Bland de 400 som vårdas här finns många krigsskadade. Som de här 3 som nu är bästa kompisar. Dragan är serb, Dragana kroat och Saudin muslim. Pokaži. He was wounded by the grenade which exploded and it's a big defect in the soft tissue and broken leg and wound up. And this girl has the knee destroyed, you know. He is almost 3 months here. You see, everything here is destroyed. He is getting little better now. There is no infection, but it's question how she will look. This boy get the sniper bullets through the back. It cut his kidney, it cut his bowel. Ja sam pogođen u Bosni. Ušao mi je tu metak i zašao na leđa. Mene neprijateljski snajper udario. I pokidana su unutra i debela i tanka creva. Imam ovog brata. Ostao je on tamo. Saudin togs hit av Röda Korset efter granatexplosionen. Han har inte hört något från sina föräldrar och det är snart 1 år sedan. Kanske är de döda, ingen vet. Everything is the consequence of war. Everything. Och trots att sanktionerna inte gäller medicin så är de ändå ett effektivt hinder för läkemedelstransporterna till Serbien. Nu har sjukhuset akut brist på praktiskt taget allt. Što dete mi boli od leukemija, sankcije normalno da svi osjećamo, jer stvarno teška situacija, ono osnovno što nam treba nemamo, a kamoli one važne lekove što nam trebaju, jake. Šta ima da pričam? We expect very, very bad situation, especially for children or for this treatment of small children, because we need a lot of supply and we spend a lot of drugs daily. You could imagine if you have 400 patients, every patient 4 injection, it's 1,600 injection for a day maybe. Nikola Janek, det är ett högt pris Serbien får betala för Milosevics politik. Ja, det är väldigt högt som vi har sett här. Men serberna förstår inte och jag personligen förstår inte varför. Vad är det som Serbien har gjort för sina bröder i Bosnien som övriga världen, västvärlden och muslimska länder har inte gjort för muslimer och kroater? De ger dem mat, serberna ger dem mat, serberna ger dem medicin. Det gör västvärlden också med muslimer och kroater. Mm. Serberna anser sig för det mesta missgynnade. Men varför sviker serberna i Serbien sina bröder i Bosnien? Jag kan inte ge en
svar utav vad jag själv tycker. Jag tycker det är fel. Men att andra sidan trycket på Jugoslavien var hela tiden så otroligt starkt. Kanske man såg det här som sista eftergift eller som sista görning för att man får fram en fred. Men du tycker att det är fel att serberna i Serbien klipper av hjälpen till serberna i Bosnien. Betyder det att du tycker att det serberna gör i Bosnien det är fullständigt korrekt och riktigt och förtjänar stöd? Nej, långt ifrån. Jag tycker så här, jag ska försöka vara väldigt klart. Vad serberna, muslimer och kroater gör i Bosnien, det är fel. Alla tre sidor gör detta. Och vad vi säger så här, det är 4 FN-resolutionen som har kommit till att både kroatiska och jugoslaviska serbiska styrkor ska dra sig tillbaka. Jugoslavien gjorde detta. Kroater är kvar där. Världen gör ingenting. Det är självklart att serber anser. Evo, gospodine Janiću, videli smo i čuli, švedski novinar vam je postavio zaista jedno neprijatno i bolno pitanje vezano za motive, razloge uvođenja sankcija Republici Srpskoj od strane Srbije. Vi ste naravno odlično govorili, ali možete li ovako sad za naše gledalce da malo pojasnite taj vaš stav? Ja mislim tu ne treba davati nikakav komentar, to je ono što sam rekao u studiju, to stoji i dalje. To je prvi izuzetno bolan korak i pokazatelj kada smo vidjeli da zvanična politika naše zemlje je spremna da, tada je u stvari prvi put pokazano da Srbija može da deli Srbe. Da politika Srbije može da deli Srbe, bez ove što je bio Milošević. Međutim, kao što ste čuli u prilogu, isto tako, to je bio jedan korak možda, kako smo mi gledali na to, zadnji korak koji je Srbija mogla da napravi i da napravi takvu podelu među Srbima da bi došlo do nekog mira u Bosni. Nažalost, to se nije desilo. Očigledno da je došlo do razmimoilaženja između rukovodstva tadašnje Republike Srpske Ako neko stavi rampu između vas i vaših kolega, to je bolno. A neko stavi rampu između vas i vaše braća kojih imate, to je neizmjerno bolno. U to vreme, što se u prilogu vidjelo, Zapad, muslimanske zemlje, šakom i kapom su pomagali muslimane i Hrvate. Mi mnoge stvari ne stavljamo. U današnje vreme, u danas 2010. mi imamo isto neke stvari koje ne možemo da shvatimo. Pitanje je, recimo mi koji živimo u Švedskoj, evo ja ću dati na primjere, primjer je rezolucija o Srebrenici. Znate, švedski parlament je doneo rezoluciju po pitanju genocida koji je Turska izvršila nad ovim Armencima. Isto je to uradio i američki parlament. Švedski predsjednik Reinfeldt i ministar spoljnih poslova Carl Bildt. Suprotstavili su se? Ne, oni su izjavili da oni tu rezoluciju, da je to pogrešno i oni to neće glasati. Mi smo imali priče i dokaze da je recimo direktor Memorijalnog centra Srebrenici izjavio da je 50 muslimana koji su sahranjeni u Srebrenici da su tamo sahranjeni iz emotivnih razloga, su navodno rođaci muslimana koji su ubijeni u Srebrenici, a da oni uopšte nisu ubijeni na tim područjima. Posle toga smo imali 2 dana kasnije izjavu da je 350 muslimana još koji pripadaju bataljonima muslimanskih oružanih snaga, a mi kao da se to nije desilo. I dalje, ja sam recimo bio šokiran kada je gospodin Čedomir Jovanović izjavio jednostavno po pitanju rezolucije 8.000 ubijenih muslimana. Pa ko daje tom čoveku pravo ili bilo kom čoveku pravo da se izjašnjava o ciframa koje već sada možemo da umanjimo zvanično, hajde ako ne za 400, hajde za 50. Oni se pokrivaju odlukom Haškog tribunala, Haškog suda. Haški tribunal nije naveo cifru od 8.000 ubijenih muslimana. Haški tribunal je nešto sasvim drugo. Ja ovdje govorim o cifri koja se ustalila, a to je 8.000. Sa 12.000 su spustili na 8.000. To su cifre gospodina Čedomira Jovanovića, gospodina Nataše Kandić. Ponavljam, 20 put. Koliko god put. Naravno se desio zločin. Naravno zločin treba osuditi. Ali ja nikako ne mogu da shvatim kakve veze ima srpski narod sa time. Kakve veze ima srpski parlament sa time umjesto da donese rezoluciju koja osuđuje sve zločine.
doneti 2-3 rezolucije. Mi smo jednom pričali o tome, mislim nešto malo, to je katastrofalno. Eto, to su stvari isto koje dovode, kao i u Matici, što ljudi imaju različita mišljenja o tome da li treba ili ne treba. Ja sam čvrsto ubeđen da ti jedan deo delegata koji glasaju za takve rezolucije i slične, da oni u biti imaju sasvim drugi stav prema tome. To je jednostavno političko delovanje koje je nametnuto našoj zemlji, a naša zemlja jednom mora da shvati, naši političari, da ne treba više da savijaju vrat, da to samo šteti Srbiji. Više ne treba da popuštaju. Ali to je cena koja se plaća ulasku u Evropsku uniju. Nije tako. Nije tako. Nije tako. Mislite li da ne postoji jedan plan raspodele krivice gde je Srbiji namenjeno mesto glavnog krivca? Naravno da jeste. Ako se ne uklopimo u taj šablon, mi nećemo moći dalje. Naravno da postoji takav plan. Ali nigde ne postoji osnov da Srbija prihvati takav plan. Pazite, zašto, iz kojih razloga se srpski političari svo vreme ponašaju drugačije nego muslimanski i hrvatski? Da li mislite da je to za dobro Srbije? Momentalno za dobro koje oni misle, one politike koje oni hoće prihvate. Ali garantovno to je izuzetno štetno i katastrofalno za njihovu decu i decu naše dece. Posle svakog takvog poteza, gospodin Janjiću, nama se govori kako ćemo živjeti bolje, kako će nam posle toga biti bolje. Međutim, nažalost, to se ne događa. Svi političari uvek govore da će se živjeti bolje. Ja ne mogu poštujem političare koji govore da će se živjeti bolje, a život bi je sve gori, ili koji nude nešto bolje, a samo kažu mi nudimo bolje, a ne kažu šta bolje. Iznesite konkretno šta nudite, šta hoćete, šta možete, bilo koja opozicija. Šta će nam konkretno doneti taj potez? Šta će nam konkretno doneti usvajanje rezolucije o Srebrenici, priznanje genocida? Iako ja nisam siguran da se baš ta reč pominje u presudi. Ajmo ovako da vas pitam. Šta imaju recimo Srbi iz Koračice, iz Kanjiže, iz Lapova i ništa sa Srebrenicom? Šta ima srpski parlament sa Srebrenicom? To što se od njih traži. Ako se traži, a sigurno se traži. Nemojte da govorimo nikako da ubeđujemo narod da je to sazreo, kao što sam čuo gospođu Đukić, predsjednica Skupštine, da je taj parlament, ta Skupština Republike Srbije sazrela za takvu jednu rezoluciju. Šta to znači? Gospodin Janiću, ovde se taj čin izglasavanja ovakve rezolucije tumači kao jedan pomirljivi akt, kao pružanje ruke narodima u regionu, kao jedan preduslov da se odnosi između zemalja u regionu poprave. Gospodine, ja moram vas prekinem. Kao jedan civilizacijski... Gospodine, dozvolite, ja moram vas prekinem. Veoma uzbuđen i pomalo ljut, moram vam kažem. Ako ja vama pružim ruku, a vi je ne prihvatate, to nije pomirenje. Znači, Hrvatska, Bosna, kosovski Albanci moraju da učine isto to. I dosta je toga da Srbija i Srbi čine ono što se nikada njima ne čini. Da li hoće neko da kaže da nije bilo žrtava srpskih u okolini Srebrenice? Isti broj otprilike kao muslimana. Da li hoće neko da kaže da nije bilo srpskih žrtava u Hrvatskoj? Šta je sa ovim silnim izbeglicama? Šta je sa Olujom? Šta je sa time? Ja se slažem potpuno sa postavom gospodina Tadića Hrvatskoj. Sa onime što smo čuli da će i mimo suda eventualno doći do poravnjanja u vezi toga. Ali ja nikako ne mogu da se složim da se ovo što se dešava po pitanju te rezolucije, po pitanju druge, po pitanju netraženja da drugi donesu takve rezolucije, ne poštuju srpske žrtve. Znate, mi sami sebi namećemo omču zavrat. Da ne pričamo više o tome, puno se o tome govori, ali ako vama izađe direktor memorijalnog centra muslimanske stratišta Srebrenice i kaže 50 ljudi imenom i prezimenom su rođaci, mi smo njih sahranili tu na osnovu emotivnih razloga i vadeće ih iz tih grobnica da ih sahranjuju po celoj Bosni. Kako se to prećutkuje? Pa dovoljno je 5 da kažu, dovoljno je da kažu, da priznaju da 5 koji su sahranjeni u Srebrenici nisu ubijeni u Srebrenici, da se zaustavilo momentalno sve aktivnosti po pitanju ove rezolucije o Srebrenici i da se kaže da. Kada se utvrdi broj ubijenih u Srebrenici, kada se utvrdi broj ubijenih u okolini Srba, u okolini Srebrenice, tada ćemo govoriti o Srebrenici. Iako se ne varam, sud se nije bavio utvrđivanjem ovih činjenica. On je dakle dobio već na neki način
Prosleđeni su mu podaci do kojih se došao, ja ne znam kakvim to istraživanjima, i on je na osnovu tih podataka i doneo presudu. Svi znaju da je zločina u Srebrenici bilo. Svi znaju da je zločina bilo svuda. Ja ne mogu da shvatim da toliko godina posle rata mi govorimo svo vreme ili počinjemo, kada govorimo o zločinima, da govorimo, počinjemo mi Srbi u Srbiji i srpski političari govore o zločinima Srba nad drugima. Pa zar nije obaveza jednog predsjednika, jedne vlade da prvo zaštiti svoj narod? Znači, ne poricati šta se dešavalo drugima, ali izneti šta je nanešeno, koji su zločini učinjeni prema ovom našem narodu. Iz kojih razloga postoje takva selektiranja gde srpski političari, Srbija kao država više vrednuje druge žrtve nego žrtve svojih građana. Na kraju krajeva, znate šta, da se okanemo Srebrenice, to je jedno vrlo mučno, jedno mučno i jedno nikada shvatljivo pitanje, ali da govorim, na sve, iz svih ugla gledano, i po pitanju zločina, i po pitanju traženja rezolucije, i donošenja, i tako dalje, ali Srbija je ta koja ne gleda svoje ljude, ni svoje građane, ni u Srbiji, ni van Srbije, i u vreme mira, i u danas, i juče, i sutra neće to gledati. Mi moramo da počnemo da radimo svi zajedno konstruktivno, dogovorom na promenama, minimalnim promenama, sitnicama, da bismo danom po danom došli do onoga da dođemo na jednu površinu na kojoj treba i da budemo. Srbija i Srbi su stalno ispod te površine, stalno ispod dna. Pa dokle? Nažalost, i u ovim vremenima mira Srbija i srpski narod i dalje veoma teško živi. Ja moram da kažem da moj gost, gospodin Janić, nije bio sasvim korektan prema meni. On je sve vreme imao jednu tajnu, i to moram reći jednu plemenitu tajnu, da nije bilo slučajnog razgovora sa jednim našim zajedničkim prijateljem. Ta stvar bi još uvek bila tajna. Radi se o tome da je gospodin Janić tokom ratova stalno pomagao naš narod, naravno ne samo tokom ratova, nego evo i sada. Stalno je prosleđivao humanitarnu pomoć i to je nešto što, gospodin Janiću, ja zaista ne razumem. Mi se već dugo poznajemo i nisam imao prilike da čujem od vas da ste zaista mnogo pomogli našem narodu. Kako vi uopšte objašnjavate to vaše ponašanje? Znate šta? Znam da je u skladu sa hrišćanskim vrlinama da se ne ističu sopstvene zasluge, ali pitam vas to tim pre što ste nailazili na mnogo osporavanja i mnogi ljudi su vas optuživali da sve ovo što radite u ličnom interesu. Sigurno da vas je to jako volilo. Ovako. Kada ste to iznali, moram opet da se ponavljam kao papagaj. Ja u Srbiji nemam nikakav biznis. Ja nemam nikakav biznis u Švedsku koji je vezan za Srbiju, niti za srpsko pitanje. Svaki čovek osjeća za svog sunarodnika, za bilo kog čoveka i pomaže onoliko koliko može. Moja porodica, kada je mogla i koliko je mogla, pomagala i pomagaće. Znate, ničiji džep nije do dna, ali po meni ono što imate trebate podeliti, a ne nositi sa vama, ostaviti ne znam šta i kako kome. I da ne bi govorili puno o tome i o meni. Da, tačno je. Zašto sam ćutao? Vrlo jednostavno. Ja mislim da ako vi nekada pomognete nekome koji je ponosan, koji potrebu za pomoć tumači kao neko poniženje kada mu se da pomoć. To je jedno. Drugo, smatram da ljudi koji daju pomoć da bi se slikali i da bi se o tome govorilo, ne čine to iz onih razloga iz kojih je moja porodica to činila. Ono što je veoma važno, kada ste već to pitanje pokrenuli, znate, recimo nekoliko puta ja sam i moj sajt pokrenuo zbog idiota koji su pisali Janića treba naučiti da se ne živi od srpstva, nego da se živi za srpstvo. Pa sam i tada ćutao. Pa znate, kada je moj sin, moja žena i ja, kada smo pomagali baš u jednom periodu od 2 meseca, izuzetno mnogo koliko smo mogli,
tada je jedan drugi idiot napisao Janić koristi sredstva svoje organizacije za ličnu konzumaciju. Imamo još trećeg idiota, a to je koji recimo piše jedan predsjednik jednog udruženja koje nažalost pripada našem savezu, čiji sam ja predsjednik, koji piše ovako: pronose se glasovi da veliki deo budžeta saveza ide na dnevnice gospodina Janića. Vidite, pomoć organizacije je jedna stvar, privatna pomoć je druga stvar. I ja sam tu uvek odvajao. Ali vi ste i vaš sopstveni novac davali preko vaše organizacije? Jednim delom? Ne, nikako. Naš savez, naša organizacija, naše udruženja koja daju novac i kada daju pomoć, to se uvek naglasi. Ali tada i vi učestvujete? Naravno. Ja znam na što vi ciljate. Nije trebalo pokrećiti ovu temu. Ali ako ste već pokrenuli, onda moram da vam kažem da vrlo je teško bilo u zadnje vreme pokrenuti ponovo naše ljude posle onih bombardovanja, sankcija, ratova i tako da. Pokrenuti danas naše ljude da opet pomažu i daju koliko mogu, mislim i udruženje i predstavnici udruženja u našem savezu, tako da smo došli u situaciju da kad god je tražena neka pomoć, u onom domenu u kojem sam ja mogao, odnosno moja porodica mogla, mi smo uvek taj predlog iznosili: porodica Janić će dati polovinu, a udruženja saveza neka daju polovinu. Problem je drugi. Problem je drugi što ljudi misle da džep jednog čoveka nema dna. I onda traže vam sve više i više. I strašno je kada vi neku pomoć ne možete da uzvratite, ne možete da pomognete, da se ljudi osjećaju zapostavljeni ili da niste dobili respons za njihove potrebe i tako dalje. Vi ste na to ciljali, verovatno. Ja ne znam koji je taj prijatelj s kojim ste vi razgovarali, ali da, bilo je... Zajednički prijatelj koji mi je između ostalog i rekao da ste upravo vi finansirali te naše nesretne ranjenike u Selters banji, odnosno da ste im vi kupovali cigarete. Oni to dugo nisu znali i samo sasvim slučajno su otkrili da ste upravo čovjek koji im pomaže. Znate kako? Mislim da je od opšteg interesa da se donatori, ljudi koji pomažu, koji su dobrotvori, da to bude prisutno u javnosti, da se zna. Znate kako? Ako ja pokrenem jednu akciju, takvu akciju, da svaki čovjek koji može ili svaka organizacija, svaki vlasnik neke firme kupuje cigarete za jednu bolnicu, pa onda je normalno da ja budem taj prvi koji će davati jednoj bolnici. Jeste, ja sam, ali to je sada toliko godina prošlo, ali mogu vam reći da su to stvari o kojima ne bi trebalo govoriti. Treba govoriti o drugim stvarima. Treba govoriti šta je to što zaustavlja naše ljude, šta je to što koči naše ljude, oni koji hoće, oni koji su mogli da i dalje ne pomažu svoju zemlju. Šta je to što razdvaja naš razum? Šta je to što, mi smo razgovarali u vašoj emisiji, što razdvaja maticu i rasejanje? Znate, kao što sam rekao da su mnogi ljudi veoma uvređeni, da ne mogu da dobiju pomoć, ja ne mogu svima da pomognem. Vi ne možete svima, niko ne može svima da pomogne. Onoliko koliko možete i gde možete. Ali naravno da je bilo i suprotnih razočarenja. Bilo je razočarenja recimo kod ljudi što ta pomoć koja ide preko države, preko institucija, preko organizacija završava na buvljoj pijaci. Bilo je privatni moji razočarenja recimo kada ja ću vam dati jedan primer pa da preskočimo ovu temu. Vidite, jedna divna porodica sa 8 članova u jednoj zemlji u rasejanju, u okruženju Srbije, nije imala mogućnosti da ode na more. To je bilo zajedno u vreme kada smo mi pokrenuli akciju slanja dece naše sa Kosova dole. Ja sam poslao tu porodicu na letovanje. Po povratku sa letovanja ja sam sreo tu porodicu i to je jedna divna porodica, ponovim,
Njihov sin je rekao kako on bi jako volio da piše šta se dešava između ostalog, šta se dešava sa mladim Srbijom u toj zemlji u kojoj oni žive. Ja sam tada kupio sebi jedan kompjuter. Ja sam otišao u sobu, doneo sam mu kompjuter i dao sam mu laptop i rekao sam mu, nemoj da pišeš protiv građana te zemlje u kojoj živiš, ali piši šta se dešava, ono što si želeo da pišeš, to hoćeš da pišeš. To je bilo prošle godine u julu mesecu, avgustu mesecu. Taj dečko nije napisao nijedan jedini članak, nijedno jedino pismo. A cilj toga je bio da se ljudi upoznaju kako naši mladi žive u tim zemljama okolo, koji su nekada činili Jugoslaviju. To je veliko razočarenje. To je veliko razočarenje. Razočarenje je kada vi detetu čiji otac poginuo u ratu, kada ga pomažete, stipendirate ga da se školuje i on vam piše kako da vas se odužim, ovo je spas za mene i tako dalje. I vi mu kažete nikako, samo kada budeš jednom bio zreo čovjek i budeš imao svoj posao, pokušaj da pomogneš drugima. A kada sam ja imao srčani udar i kada sam bio u vrlo teškom situaciji, taj dečko je znao ili njegova porodica je znala šta mi se dešava, nijednom rečju nije rekao kako ste, gospodine Janiću. Sada, zašto vam ja ovo govorim? Ja vam govorim to iz jednog drugog razloga. To je nešto što zaboli u momentu. Ja nikada nisam želeo da mi se neko zahvaljuje za ono što sam mogao. To je nešto zaboli u momentu. Ali problem je u tome što se takve stvari od nekih ljudi koriste i izazivaju jedan sasvim suprotni efekat, sasvim suprotne priče, sasvim netačne priče. Gospodin Janiću, ali bilo je i dosta primjera gdje ste vi zaista pomogli ljudima. Ajmo mi da preskočimo. I ja sam ovako idući tragom ove vesti, ove informacije koje sam dobio o tome kako ste pomogli ovim ranjenicima u Selstars banji, razgovarao sa nekim ljudima koji su mi posvedočili vaš ogroman humanitarni angažman. Pa bih zamolio da pogledamo razgovore sa tim ljudima. Ja se tačno ne sjećam kada sam upoznao Nikolu Janjića, da li je to bilo pre 15 ili 20 godina, ali znam da je uvek pokazivao jednu osobinu koja ne krasi naše ljude iz rasejanja. A to je maksimalna diskrecija i jako velika pažnja prema svemu što radi u otadžbini. Kažem diskrecija, tu ponajviše mislim na humanitarne aktivnosti Srpskog saveza, čiji je Nikola lider, i na našu akciju pomoći slepoj deci Ivani i Luki Bulatović iz Beograda. U novostima sam objavio jednu kratku crticu o toj deci koji su šampioni u kuglanju, fudbalu i šahu, imaju jako puno medalja, i koji nažalost žive u jednom vlažnom podrumu čiji je otac policajac sa malom platom, teško izdržava kompletnu porodicu u Belim vodama, i Nikola se javio da pomogne lično, ne kao lider Srpskog saveza, već njegova supruga i on da pomognu Ivani i Luki Bulatović da završe školu za slabovide u Zemunu i da vidi koliko može da im pomogne da bolje uči, da bolje rade. Ja sam organizovao da Nikola Janjić poseti porodicu Bulatović i Nikola je doneo na poklon patike, MP3 male ove uređaje za slušanje lekcija, da mogu deca da nasnime svoje lekcije i da dok putuju do škole slušaju i uče, i doneo im je laptop, veliki kompjuter, sa, naravno, i sa obećanjem da ako bude trebalo da donira i kartice za program za slabovidu decu, da će i tu rado pomoći da taj kompjuter se prilagodi učenju Luke i Ivane. Deca su bila zaista obradovana, nisu imale reči kako se zahvale gospodinu Janjiću, tako da ga Ivana jednostavno samo zagrlila i sedela, a ja sam video, Boga mi, i suze Nikoli Janjiću u očima. Ono što je meni bilo žao u svemu tome, a kasnije i mojoj koleginici Mileni Marković iz Novosti, koja je žela da napravi posebnu priču o humanitarnoj aktivnosti Nikola Janjića, to što je Nikola odbio da se javno pokaže i da javno govori o toj svojoj ličnoj inicijativi. I evo, ja se izvinjavam što to otkrivam, ali mislim da bi ovo trebalo da bude primjer da mnogi drugi ljudi iz rasejanja pođu tim putem i da jednostavno pomažu,
a da ne pitaju ili ima tu nekog novinara da vidi da sam ja pomogao. Pošto sam poslao taj e-mail na neki 10 adresa, niko mi se nije javio par dana i onda je zazvonio mobilni telefon i sa druge strane veze se našao jedan gospodin koji se predstavio kao Nikola Janić iz Švedske i onako u niz nekih kratkih pitanja pitao ko sam, šta sam, kakvo je stvarno stanje i onda je rekao, znate Vladimire, ja ću da vas finansiram sa 200 evra mesečno. U tom trenutku prosto nisam znao šta me snašlo, jer nisam verovao prosto da je tako nešto moguće. Nisam bio siguran da će prosto da se to ostvari ili kao da se to nije dešavalo meni. To je trajalo nekih dobrih godinu dana na mesečnom nivou po 200 evra, što je meni bilo stvarno jedan sjajan izvor finansiranja i mogao sam da pokrim svoje pristojne studentske troškove, da pomolim čak i roditeljima. U to vreme, 2005. godine, iznos od 200 evra nije bio uopšte mali. Tako da to je trajalo nekih dobrih godinu dana i onda je na inicijativu jednog udruženja iz Švedske opet Nikola sudelovao u tome, a onda finansiranje prešlo na jedno udruženje iz Švedske. A Nikola je opet, po mojim saznanjima, počeo da finansira nekoliko dečaka i djevojčica sa Kosova i Metohije. Tako da od tog trenutka ja Nikolu, naravno viđali smo se kada je Nikola dolazio u Beograd s vremena na vreme i onako doživljavam ga, gledam ga kao na svog oca. To je čovjek koji je meni pomogao da budem ovdje da jesam, da ostvarim se u nekom naučnom pogledu, u pogledu prakse. Rekli ste, i znate već da sam završio pravni fakultet sa sjajnim uspjehom, ali taj uspjeh prosto u najvećoj mjeri se vezuje i za njega je zaslužan gospodin Nikola Janić. Tako da sam i ja i moja porodica ćemo biti zahvalni do kraja života. Prosto to je čovjek koji je meni mnogo pomogao. Čak sam jedno prisustvo jednoj konferenciji koju je Nikola organizovao pre naravno odcepljenja Kosova i Metohije, gde su Srbi jednog kosovskog sela požalili se da nemaju računare za decu u jednoj školi koja je bila enklava u tom trenutku. I onda Nikola rekao bez sekunda razmišljanja, dobro, koliko treba ja ću da kupim, vaše samo da dostavite na to mesto. I što me, iako sam ga znao, opet iznenadilo, jer naši ljudi su onako jako čudni i svaki poklon mora da se zasluži na neki način i mora da se zahvali na neki način. A opet, gospodin Nikola Janić nije takav čovjek, nego jednostavno jedna onako iskrena srpska duša, jedan čovjek koji voli Srbe i voli svoj narod. I kada bi svako od nas za desetinu svoga bića bio ono što je Nikola Janić za Srbe i srpski narod, mi bi bili mnogo uspešniji nego što su najuspešniji naci. Evo, gospodine Janiću, čuli smo svjedočenja iz prve ruke. Moram još jedno da vas pitam, zašto ste ćutali? Mislim, mnogo je bolje zbog primjera drugim ljudima, dakle, jednostavno govoriti u javnosti o takvim stvarima. Ako neko pomaže, onda treba da se zna. Ćutao sam iz jednostavnog razloga što smatram da je to nešto između te osobe ili tih osoba kojima je potrebna pomoć i mene. Nikada nisam mogao da shvatim da je potrebno da se iznosi u javnost šta je Milovan, Radovan, Janko ili Nikola pomogao drugi da bi drugi to uradili. To pitanje koje ste vi sada rekli, jeste, to može da bude podsticaj drugima, ali to može da bude i nož sa dve oštrice. To može da bude i suprotno. Da ljudi koji su, pazite, Nikola sedi kod vas u studiju, Nikola Janić, ali koliko vi Nikola Petrović, Jovanović, Radomirović ili kako hoćete, koje prezimaju, koliko ima koji su zaista pomagali. Ja sam na ovom stanovištu. Meni je veoma drago, recimo, što sam počeo stipendiram ovoga mladića. Meni je veoma drago
da su to dvoje slepih, kada već govorimo o tome, sestra i brat, mogli da koriste taj računar i da rade na njemu kako treba i tako da. Sve je to lepo. Ali pazite, jedna recimo, nekoga ujede zmija i serum protiv otrova zmije možda košta 10 evra, a neki Petrović Nikole baš kupio taj serum i on je spasao život. Znači, mi moramo da pravimo, ne smijemo da pravimo gradaciju, mi moramo da znamo da je svaka pomoć isto vredna. Svaka pomoć. Šta je veoma opasno u tome? Opasno je ona pomoć koja ide organizovanim putem. Gde stiže, kako se deli, kome se deli. Ja ću vam dam još jedan primer. Recimo, predsjednik naše omladine Srpskog saveza, ja mislim da je on bio kod vas, jeste, bio je gost u vašem jutarnjem programu ili tako nešto. On je godinama, svake godine, naša omladina je, udruženje omladine našeg saveza, je ljudima na Kosovu koji žive po kontejnerima obezbeđivala gotove pečenice, voće, povrće, pomoć i tako dalje i tako dalje. Svake godine je to nošeno tamo njima i davano. To je ono što je važno. To je ono što je lepo. Da vidimo to jedinstvo mladosti. Naši su iz Švedske, naše udruženja, dali su financijsku pomoć, ali mladi odavde iz Beograda, mislim da su sa pravnog fakulteta, sa tim našim predsjednikom omladine su obezbedili gde će se peče ti prasići, gde će se peku, kako će se prebacati dole i tako dalje. Imali smo jednom prilikom slučaj da jedan političar na Kosovu, dobro situiran, tražio da se pečenica da njemu, odnosno njegovom rođaku. Te stvari treba zaustaviti. To treba iznositi u javnost. Ne toliko koliko... Da, čutao sam iz tih razloga i mislim da ne treba da se govori o tome, jer ubeđen sam, nije ovo lažna skromnost, znate, nije to lažna skromnost, nego jednostavno ne može ljudi koji hoće da pomognu, da li to rade na jedan ili drugi način, da li 5 evra ili 50 evra ili koliko, nije bitno. Važna je volja da se pomogne onima koji su u nevolji. Zabluda je da naši ljudi u rasijanju su bogati, da... Ne, naši ljudi u rasijanju nisu bogati. Skromni, ali mogu da pomognu i hoću solidarni su. Pitanje šta smatramo bogatstvom, to je jedno, koliko je vredno. Primjera radi, ja imam sreću da i moja žena koja je Šveđanka isto misli kao i ja. Nama je dovoljno da živimo jedan normalan život. Nama više ne treba. Šta bi mi sa onime što smo imali? Mi smo to delili. Mi smo to pomagali da smo mogli. I jedini minus u svemu tome koji ja vidim, a to je kada mi se neko javi, misli da vi možete pomognete svima, a ja nemam mogućnosti da pomognem svima. Niti Petar ima mogućnost da pomognem svima. Ali pokazuje ona akcija slanja dece sa Kosova iz Raške oblasti na more, pokazuje da je možda 20 dinara u dinarima, koje je 1, 2 ili 10 penzionera dalo, pomoglo da 891. dete ode na more. Tako je, solidarnost, dakle... Apsolutno. Motivisati ljude da i pored razočarenja, povremeni kakvih mora biti na kraju krajeva, ipak nastave da pomažu. Da. I mislim da država mora malo da razmisli o tome gde uzima ili carinske ili porez na humanitarnu pomoć. To je nešto gde nigde ne postoji i to je strašno, to umanjuje. To je veća šteta za ovu zemlju nego korist. Rekao smo, u dijaspori nema onoliko bogatih ljudi koliko se ovde misli, ali za njih, gospodine Janiću, bolje da o tome ne nagađamo, nego da se konačno napravi taj inventar dijaspore, da znamo čime raspolažemo, kakve ljude imamo, kako oni mogu da doprinesu... Bravo. Inventar dijaspore o kome ja govorim već godinama i decenijama ne odnosi se na to koliko ko ima novca. Ko šta može da pomogne i učini. Da li na probijanja medijske blokade, da li po pitanju stručnosti, da li po pitanju povezivanja naših stručnjaka, naših firmi, naših preduzeća, da li po pitanju toga, pazite, jedan koji ima recimo 2 najobičnije piljarnice, pa on može da uvozi iz Srbije recimo paprike, paradajz, krastavce, šta ja znam, ili i tako da. To je problem koji mi imamo. Međutim, ova država to ne radi. Ova država, naša država, zaista ne radi ništa na osmišljenom delovanju dijaspore i matice.
Ono što su nekada navodno hteli da urade, to je bilo skupljenje ljudi koji ne mogu, ali koje su oni predstavljali kao nešto što može. Pomenuli ste i medije. Vi ste ovde više puta, rekli ste mi to pre emisije, pokušavali da objavite svoje komentare u nekim novinama, časopisima i nije vam to pošlo za rukom. U Švedskoj se takve stvari ne događaju, zar ne? Znate, u svim medijima, da li pisani, da li dnevnim novinama, večernjim novinama, televiziji koji imaju svoje sajtove, vi imate mogućnost, nudi se čitaocima ili gledalcima da daju svoj komentar na neki članak, na neku reportažu, da iznesu svoje mišljenje. Po onome kako je najavljeno, kako je napisano, šta je uslov da bi se komentar objavio, to je samo da ne smete da vređate nekoga, da ne smete da pljujete ili da govorite govorom mržnje. Međutim, ja mislim da su komentari najveća prevara srpske javnosti i zato časopis Koreni koji ja izdajem na našem portalu, mi otvaramo jednu rubriku, objavljujemo ono što ovi neće. Pazite, mi smo napravili i test probe i slali smo silne komentare i iz Srbije, i iz Slovenije, i iz Švedske da testiramo. U stvari, komentari nije dozvoljeno svakome ko pošteno iznese svoje mišljenje da bude objavljeno. To je i dalje lični stav urednika, politički ili uređivačke politike novina, što znači da je to najveća diskriminacija i najveće oduzimanje prava izražavanja i govora ljudima. Ono što sam zaključio... To je u zapadnim demokratijama jedan od elementarnih načina izražavanja mišljenja. U tom slučaju, ako ova država Srbija, koja je toliko otvorena, u kojoj navodno postoji toliko transparentnost, ako su medije slobodne, ako hoće da dozvole objavljivanje različitih stavova i mišljenja građana ove zemlje, onda treba da napišu ovako. Vaši komentari će biti objavljeni ako se svide uredniku, ako su u simbiozi sa uređivačkom politikom ovih novina, a nikako da napišu vaši komentari će biti objavljeni, ali u slučaju ako sebi ne sadrže govor mržnje ili vređuju nekoga ili su, šta ja znam, bezobrazni, onda neće biti objavljeni. A to nije tačno. Zašto varaju narod? Zašto ne napišu vaši komentari će biti objavljeni na osnovu odluke urednika? Bez obzira šta vi pisali. Ako ste već tamo napisali, samo po tim uslovima neće biti objavljeni, tako može. Mi pokušavamo, Koreni su jedne od medija i ja mislim, ja bih voleo čak i građani iz Srbije da posete taj portal www.koreni.net i da pišu. Mi imamo i rubriku Vaša pisma. Neka pišu ono šta ovde ne objavljuju. Neka pišu ono gde ih ovde ponižavaju. Jer to je ponižavanje ljudi. Pazite, ljudi u Srbiji mnogi plaćaju taj internet ili po satu ili po 2 kupuju kartice. On troši možda pola sata da bi napisao jedan komentar na nešto što smatra veoma važnim za svoju državu. U državu u kojoj živi, za narod kome pripada. I uredniku se to ne svidi. Ja ću da vam jedan primer, što je daleko od govora mržnje. Ja se stalno vezujem za mađarsku manjinu, zato što ona je najbrojnija i onda možemo da napravimo ta upoređivanja. Recimo, mi smo poslali jedan komentar, mislim da je to bila Politika. To je bilo dan kada je gospodin Tadić i drugi političari nosili su venac u Novom Sadu, Racija 42. I komentar je samo bio ovakav. Koliko se sećamo, gospodin Ištvan Pastor ili neko od pripadnika Lige vojvođanskih Mađara koji su poslanici u Narodnoj skupštini i koji govore vrlo često o tome, o rezoluciji, o Srebrenici i tako dalje, nikoga od njih nismo videli su stavili venac da obeleže taj dan kada su mađarski fašisti toliko ljudi poubijali i bacili pod led. Nisu ga objavili. Pa to nije govor mržnje. To je da narod upita o gospodu predstavnike Lige vojvođanskih Mađara koji su u Skupštini, zašto ne odaju počast tim žrtvama. I niko se ovdje nije zbog toga pretjerao. Uvek govore o
zločinima koje su navodno Srbi počinili i navodno počinili. To su stvari koje u ovoj zemlji moraju da se dovedu na jednu potpuno istu razinu. To je ono što smo isto govorili, ta potreba Nacionalnog saveta srpskog rasejanja, koja je neosporna. Mi imamo razgovore... Samo da vas prekinem na trenutak, da podsjetimo naše gledalce, da zapravo saopštimo našim gledalcima da na vašem portalu Koreni, gde je već objavljena lista donatora za odlazak dece na Kosovo iz Raške i... Da, naravno, to je svaki dinar... Pardon, odlazak dece na more, da će biti objavljena i lista donatora za ovu godinu. Da vam kažem, akcija se nastavlja bez obzira na neka razočarenja i na... Svaki dinar koji je neko uplatio objavljen, samo je to ispravno. Ne može, čak i anonimno ako neko uplati 10 dinara ili 20 kao onaj penzioner, to mora se objavi. Jer ako vi ne objavite za 20 dinara, to znači da postoji mogućnost da vi ne objavite i za 20.000 evra ili za 2.000 evra. Da, ali šta ako se nađe neki donator koji poput vas ne želi da se njegovo ime nađe na spisku? Pazite, to su druge stvari. Taj donator je privatna ličnost, to je njegovo privatno pravo. Ali onda se napiše u to slučaju listi od anonimnog donatora uplaćeno je toliko i toliko. Ja, recimo, čija ideja bila da se pokrene ta akcija, nisam hteo moje ime da se objavi. Međutim, gospođa Dragica Kljajić iz Crvenog krsta, sa kojom ću ovih dana i razgovarati u eventualnom nastavku te akcije za iduću godinu, ona je rekla, gospodine Janiću, ako ste vi pokrenuli akciju, a nema vašeg imena, pa ljudi će da kažu kako on to predlaže, on to pokreće, a on ne daje. Iz tih razloga je prvi put da je porodica Janić napisao da smo pomogli to. Znate, kad smo pomenuli ovo, sve o čemu smo govorili, to je jako važno, sve. Mi, na kraju krajeva, to ću reći sada i u vašoj emisiji prvi put, mi već mesecima vodimo razgovore, već je registrovano ime MIR, stranka Matice i rasejanje. Stranka nije registrovana, registrovali su ime za portal. Mi ćemo najverovatnije u junu mesecu imati osnivačku skupštinu stranke MIR. Kad govorim MIR, to ne znači mir među nama, a znači i to, nego Matice i rasejanje. Osnovno je da predsjednik te stranke ne sme da bude iz rasejanja, nego iz Matice. To je osnovno. I ta stranka MIR, njena primarnost nije govoriti o rasejanju i Matici, nego povezati i 3,5 miliona ljudi rasejanju i građane Srbije u Srbiji da zajedno delujemo za dobrobit ove zemlje. A zašto kažem da će predsjednik obavezno morati bude iz Srbije, pa i većina uprave? Zato što mi hoćemo čoveka, patriota, koji voli svoju zemlju, koji živi ovde i koji je pokazao i dokazao da nema nikakvih materijalnih i bilo kakvih drugih interesa da bi se angažovao time. Hoćemo nešto novo, hoćemo jednostavno da budemo ono što sam ja stalno govorio, jedan narod. Da li mi neko živeo u rasejanju ili Matici, to nije bitno. Ima još jedna veoma važna stvar. Od tih 3 miliona, da kažemo, 3 miliona ljudi u rasejanju, pa najmanje 1,5 miliona ljudi imaju svoju permanentnu adresu u Srbiji, u ovoj državi. Iz kojih razloga ima, koji su to razlozi koji postoje da bi se ti ljudi delili, recimo, njegovog komšija ovde? Iz kojih razloga, opet se ponavljam, govori sa 100 puta, da nacionalni savjeti manjina po zakonu imaju pomoć za jezik, za veru, za sve ostalo, rasejanje to nema. Dajte jednom da vidimo šta je rasejanje, šta je Matica. Pa to je jedno. To je karika u lancu. I ne možemo mi da dozvolimo da neko iz nekih banalnih ili veoma ozbiljnih političkih razloga pokušava svo vreme da se ta karika ne sastavi. Mi to hoćemo. Matica i rasejanje je stranka koja će raditi na tome i ekonomski, i demokratski, i na sve moguće načine da budemo ono što jesmo. Građani države Srbije. A gde oni živjeli? Da li je neko na putovanju 3 meseca, 3 nedelje ili 30 godina, to više nije bitno. To je ono. Je li to pokušaj da se na neki način ujedine, povežu ona zdrava jezgra srpskog naroda u Matici i u rasejanju? Tačno tako. Da se napravi taj spoj. Tačno tako. Vidite, i ovo što sam pomenuo malo pre o komentarima u medijima,
Medije strašno lažu ovaj narod. Ja sada momentno radim i to je registrovano, recimo, TV Koreni. Ja ću pustiti TV Koreni, tvkoreni.net, internet televiziju, gde ćemo dnevno pratiti medije u matici. Ne može, gospodine Ivkoviću, svaka vama čast, sa svim dužnim poštovanjem za vaš kao voditelja, ali ne može da se dozvoli da vi, na osnovu vašeg ličnog ubeđenja ili neke potrebe, bilo kakve, određujete koje rasejanje, koliko ga predstavlja, šta ko može, šta ko ne može. Mnoge redakcije kojima je čak i osnovno delovanje dijaspora naneli su u milijardama šteta u ovoj zemlji samo zato zbog njihovih netačnih, lažnih informisanja o dijaspori. Evo, gospodin Janiću, vidim da imate lep ten, došli ste sa odmora, a od ovog našeg pomenutog zajedničkog prijatelja sam čuo da ste izjavili nešto u što i meni teško da poverujem, da ste uspjeli Amerikance da ubedite da vole Srbiju. O čemu se tu radi, gospodin Janiću? Znate, ja sam to rekao na osnovu onoga što sam svakodnevno slušao Amerikance šta govore. Aruba je ostrvo 30 km dugačko, 10 km široko. Pošto je Amerikancima mnogo lakše i blizu je da dođu, njima let treba 3-4 sata, nama treba 11 sati da odu tamo. U hotelu je oko 95% turista bilo Amerikanci. U hotelu postoje 2 kaveza velika sa divnim papagajima i svaki dan kad smo prolazili, oni stoje pored... Sad je razmišljam kakve to ima veze sa ubezivanjem Amerikana, ali dobro. Ne, dozvolite. Oni svaki dan kad smo prolazili pored kaveza, vidite turiste kako stoje i tepaju papagajima. Jednog dana iz zezanja kažem, ovaj ovde desno zove se Nikola. I kad se vraćao nazad na plažu, ja čujem već druge kako zovu ga Nikola. Ja onda priđem i kažem, da, rekao, Nikola, a rekao, ovaj drugi se zove Srbin. I ja još izvučem Srbin, da ne bi osetila, kažem Srbin. Znate, ja sam 2 nedelje slušao Amerikance kako svakodnevno govore lep Srbin, dobar Srbin, simpatičan Srbin i tako dalje, i tako dalje. I kad smo napuštali Arubu, ja sam onom desnom papagaju rekao da mu ostavljam moje ime Nikola, a levom sam rekao, nažalost, moju nacionalnost ne mogu da mu ostavim. To će mu ostaviti Amerikanci, jedni drugima, to se prenosi. Bilo je lepo slušati Amerikance kako govore dobar Srbin, lep Srbin, nice, beautiful i tako da. Nadamo se s jednog dana i zaista tako govoriti. Da ćemo biti uspešni u tom ubeđivanju svetske javnosti. Srpski narod nije ni bolji ni gori od svih ostalih naroda. Među svim narodima imate jedni i drugih. I još da završimo onim tragičnim, strašno je ako Skupština Srbije rezolucijom baca ljagu na sav srpski narod. Gospodin Janiću, hvala vam na ovom razgovoru. Poštovani gledaoci, hvala i vama na pažnji i poverenju. A sljedeći susret Matice i rasejanja zakazujemo za mjesec dana.